U krugu silosa preduzeća Raca u Torku zatekli smo grupu poljoprivrednika iz ovog mesta koji su stalni kooperanti ovog kolektiva. Ovde ugovaraju proizvodnju, predaju tržne viškove, uveliko se razmišlja o novoj setvi. Teme su raznovrste, pa je to bila prilika da sa nekim od njih razgovaramo upravo o ovoj godini, ali i onome šta ih očekuje. Popi Kornel obrađuje oko 60 hektara zemlje, zadovoljan je prošlogodišnjim prinosima, ali ne i sa cenom poljoprivrednih proizvoda. Prošle godine sam prodao pšenicu letos, odmah sam uzeo pare, zato što para nikad pameti dosta, a kukuruz sam ostavio na čuvanje ovde u silosu kod Race. Jako sam zadovoljan sa uslovima čuvanja, jako sam zadovoljan. On ne naplaćuje nama, barem kooperantima, ne naplaćuje ležarinu i cena je berzanska, tako je jeste. Ja očekujem, on je trenutno 15 dinara, očekujem da će, ajde da kažem, ne verujem da će 20 ići, ali barem jedno 18 bude. Oliver Paunescu obrađuje oko 90 hektara zemlje. Ovaj ugledni proizvođač hvali se dobrim prinosima u prošloj godini, mada je imao gorka iskustva sa šećernom repom. Ipak, od setve slatkog korena neće odustati ni ove godine. Prošla godina je bila na, da kažem, rubu isplativosti. U principu, ako je zemlja u vlasništvu, isplativo je. A ako je u zakupu, onda je tu već malo nezgodno. Teško se pronalazi neka računica. Cene zakupa su prilično visoke ovde kod nas. Tako da, jedina kultura za koju mogu reći da je bila isplativa, to je šećerna repa. I to s obzirom na relativno dobru cenu, i bilo je tu i problema i oko prevoza repe u šećerane i smanjili su cenu repe. Interesovalo je poljoprivrednike još dosta toga, a Dejan Ćosić, rukovodilac silosa, strpljivo je odgovarao na sva pitanja i davao objašnjenja poljoprivrednicima. Inače, ovo je jedno od 26 otkupnih mesta kompanije Raca koje je prošle godine bilo i najuspešnije. Pa promet je bio, pa recimo da je bio dobar, otkupili smo negde oko 50.000 tona, najviše kukuruza 24.000, a pšenice oko 12 i oko 9.000 suncokreta. Mi imamo oko 200 kooperanata, ugovaramo proizvodnju, već sad planiramo da ugovaramo proizvodnju za 2015. godinu. Upravo zbog dobro organizovane proizvodnje, silos u Torku uvršten je među 18 dobitnika ovogodišnje nagrade kapetan Miša Nastasijević, koja je ovih dana uručena u Zrenjaninu.